Poštovani gledalci, dobroveče. Svedoci smo toga da je pandemija i te kako uticala na mentalno zdravlje ljudi, a pogotovo mladih. Koji problem mladi najčešće izdvajaju? Kakve će, kad se sve ovo završi, biti posledice? Između ostalog, večeras razgovaramo sa psihologom Jasminom Đurđević. Ona je naš gost u studiju. Dobroveče i dobrodošli, Jasmina. Dobroveče. Imamo dosta toga večeras, odnosno dosta zanimljivih tema i pitanja. Mislim da će sve ovo o čemu budemo razgovarali značiti i mladima, a naravno i njihovim roditeljima. Naravno, na početku recite mi, da li je pandemija uticala na mlade, na njihovo psihičko zdravlje, šta kaže vaše iskustvo i iskustvo vaših kolega? Pa, pre svega ja mislim da je potrebno da definišemo šta je mentalno zdravlje, jer je to mnogo više nego psihičko oboljenje. To je u stvari jedno stanje blagostanja, kada pojedinac osjeća da može da razvije sve svoje potencijale, da da neki doprinos društvu, da razvije emocionalne, socijalne veštine do svog maksimuma ili, kako bi Freud rekao, da radi, voli i da se igra. Pritom se ne misli samo na igru kod dece, nego na neke simboličke aktivnosti vezane za umetnost. E sad, ako pandemiju posmatramo kao jedan stresan događaj koji se desio iznenada brzo i koji jako dugo traje, onda bih mogli reći da pandemija nije samo stres, nego jedno traumatično iskustvo koje je dovelo do mnoštva informacija kojima smo zasuti, od onih koji su katastrofične pa do onih koji nam daju nadu, koji su kontradiktorne, koji su doveli do izolacije, do gubitka članova porodice pa i javnih ličnosti koji čak nismo mogli na pravi način da ožalimo kako naša kultura daje. Došlo je do gubitka posla, do drugačijeg načina obrazovanja. I ako posmatramo, i tu ima tri tačke, naravno, koje su sve promene ovoj novoj realnosti se desile, ako posmatramo to sve, onda vidimo tu ima vrlo malo prostora za ostvarivanje onoga što mentalno zdravlje podrazumeva. Pritom, najosjetljivije kategorije su upravo deca, stari ljudi. Ja bih možda pomenula i zdravstvene radnike koji su sada se našli izloženi jednoj ovakvoj situaciji i velikom stresu. I zaključak se nameće da jeste pandemija ostavila posledice na mentalno zdravlje svih, ali ovih osetljivih kategorija posebno. Kako se sada mladi ponašaju? Za ovo je već skoro dve godine. Kako ste vi to promene primetili? Pa to što sam ja primetila ili moje kolege, to ću kasnije reći, ali ću reći jedno od novih istraživanja koje je rađeno baš na ovom podneblju kod nas, odnosno rađeno u 20 zemalja u novembru 2021. godine, UNICEF je radio i došlo je do zaključka da se udvostručio broj dece koji imaju depresiju, koji imaju stanje straha, anksioznosti i nekih drugih psihičkih problema, znači koji utiču na mentalno zdravlje. To su znači zvanični podaci. Međutim, ja smatram, bez obzira što su ti podaci zastrašujući, da ovde kod nas u Srbiji su mere bile drugačije nego u nekim drugim zemljama, da je naš mentalitet drugačiji i da jeste evidentno da ima promjena kod dece što se tiče mentalnog zdravlja, ali da nisu takvi brojevi kao što smo sad naveli, što onako na neki način i ohrabrujuće. Da. Pretpostavljam da je ta usamljenost i anksioznost jedan od najvećih problema. Imali ste naravno priliku da razgovarate i u školi sa decom. Da li su vam i oni priznali, da tako kažemo, da je to najveći problem? Pa možda je začuđujuće bilo da se deca, a kasnije sam čitala i neke istraživanja studenata iz raznih zemalja, u početku su se čak i obradovali ovoj situaciji. Znači da ne dolaze u školu, da će moći sve preko kompjutera, gde naravno je moguće i pomoći sebi kad odgovara, da prepiše i tako dalje, znači neke olakšice. I u početku je bilo onako iznenađenje, ali i neka vrsta olakšanja i radosti. Međutim, kako je to trajalo neko duže vreme, deci se to više nije dopadalo jer su imali ograničenje u kretanju i van kuće, komunikacija je samo bila online, zaželjeli su se nekih običnih stvari, nekih stvari koje njima pripadaju u tom uzrastu. Tako da, kad su se vratili, a to je bilo onda po pola odeljenja, mislim,
Oni su čak i negirali, to mi je bilo čudno, negirali su da im tu nešto smetalo. Neka deca su rekla da bi možda voljeli dalje tako da nastave. Međutim, vraćanjem na ovu staru normalnost, sada kako već idemo u školu, deca tek sad shvataju u stvari koliko su bila na gubitku. Jer jedan od načina reagovanja dece na stresne situacije je negiranje te situacije i na neki način minimiziranje. Upravo sam to kroz razgovor sa njima videla. Najdrastičnija situacija jesu prvaci koji se nisu upoznali te prve godine, pa onda kad smo krenuli, prvi put se videli onako sa maskama i tako, bilo je svega i svačega. Vi ste školski psiholog, tako da me interesuje koliko se zapravo dece odlučilo da vam se obrati za neku pomoć ili su to možda i roditelji radili, koliko su i oni primećivali da se deca nalaze u tim nekim situacijama koje ste naveli? Da, dešavalo se, roditelji su uglavnom reagovali ili učitelji koji su primetili drastične promjene u ponašanju kod dece i povezivali su upravo sa ovom situacijom. Onda kroz razgovore sa roditeljima, roditelji su prepoznali da se recimo to kod dece pojavilo, na primjer kad smo krenuli u školu, posle dugog perioda izolacije. I to se može objasniti recimo time da su deca bilo u nekoj zoni sigurnosti u svojim kućama, oni su tu smatrali da su zaštićeni i da ne mogu nikome da prenesu taj virus, a odlaskom u školu se pojačao taj strah, to je primarni strah kod dece, da će doneti virus mami, tati, baki i deki i da će se nešto o njima desiti. Tako da kod neke dece, kod kojih je možda postojala i ranije neka osnova za početak nekih mentalnih problema, ti problemi su se sada povećali, dobili su neke drastičnije manifestacije i roditelji su morali da reaguju onako kako bi trebalo, znači se obrate van škole, znači da se obrate nekim zdravstvenim ustanovama, što je isto bilo otežano zbog rada zdravstvenih ustanova. Recite mi, to učenje na daljinu spomenuli smo, svima je palo teško u tom nekom prvom trenutku. Nije bilo ni lako vama koji ste radili u školama, nastavnicima, učiteljima. Da. Ali nekako ste mi rekli da deca su se na kraju krajeva brzo navikla, ali da li su vam priznali da nije to to? To je tako preko noći bilo, mislim, svi smo bili zatečeni, jeste, dobili smo mi neke smernice od ministarstva, ali prosto nismo imali sve te veštine koje su bile potrebne, pogotovo mi starije generacije, ali tu je brzo došlo do izražaja kolegijalnost ovih mlađih kolega, pa smo se tu na licu mesta obučavali. I deca, na kraju, mislim, kada smo sumirali, pored toga što im je prvo bilo interesantno, zabavno i tako dalje, su rekli da je to nemoguće, mislim, da se prenese na taj način apsolutno znanje i da oni ne mogu da nauče. Tu su bili dosta roditelji uključeni. Oni su pokušavali da uče sa njima, time su bili preopterećeni, jer to možda nije samo jedno dete, nego dvoje dece. Tako da su svi trpeli na neki način posledice. Ali u situaciji kada ili ništa, ili ovaj način koji smo primenjivali, je ipak to bila alternativa bolja nego da jednostavno budu bez nastave tako dug period. Meni se čini, možda ja i grešim, ali u onom periodu kada je bio policijski čas, mislim da je to možda bio veći problem ni od ove online nastave. Verujem da su se, dobro, možda ne osnovci, ali i srednjoškolci, malo stariji, zaista nekako osjećali ne samo usamljeni, dakle, verovatno je dolazilo i do neke anksioznosti, dakle, pogotovo oni koji žive u stanovima pa ne mogu ni da izađu, oni koji imaju dvorišta nekako malo mogu i da funkcionišu. Verujem da je tad zapravo svi ti problemi, neki mentalni, da tako kažem, su dolazili najviše do izražaja. Bilo je i nama starijima zaista teško prihvatiti to, a kamo li njima? Pa naravno, mislim, to je jedna neprirodna situacija, mislim, iznena da niko se ne navikava na takav stil života, mislim. I deci su bili uskraćeni mnogi neki događaji
koji se nikad neće ponoviti, recimo proslava 18. rođendana, matursko veče, ekskurzije i tako dalje. I oni su upravo tu iskazivali u tim momentima najveću tugu što su uskraćeni za tako nešto. Također su bili uskraćeni za neke izlaske, za simpatije. To je sve deo odrastanja. I taj gubitak od taj period, znači on je nenadoknadiv u životu dece i mladih i zaista ja mislim da smo svi negde bili tužni zbog toga, mislim pogotovo za te probleme koji su bili vezani za decu. Nisu mogli slobodno da se igraju, nisu mogli slobodno da posećuju bake i deke, tako da je to bilo onako kulminacija svih tih stvari koji su nam se desile. Srećom, to nije baš tako dugo trajalo, ali još uvijek oni imaju ograničenja. Taj strah od bliskosti, od druženja. Roditelji im često sigurno kažu kada izađu, pazi, možda neko ima koronu i tako dalje. To manje tu lepotu i tu lakoću življenja, to blagostanje koje u stvari podrazumeva mentalno zdravlje. Tako da deca i mladi su zaista jedna od najugroženijih kategorija. E sad, ono što se meni čini u tom trenutku kada im je sve to bilo zabranjeno, oni su se okrenuli internetu, igricama, ono što svi mi roditelji jednostavno se trudimo da im što manje dopustimo da budu za kompjuterom, za tim igricama i internetu, ali ja mislim da su oni na neki način iskoristili da situaciju, a to ni malo, tako, ne valja. Oni su bili usmereni zbog škole, ali ja pretpostavljam da oni kad sednu ispred kompjutera da su oni to veći deo koristili za igrice, roditelji to nisu mogli sve da isprate, ali to je jedna nova vrsta pandemije koja se odnosi na korišćenje kompjutera kod mladih ljudi. Znači, istraživanja, ja mislim da roditelji možda i ne shvataju ozbiljnost ovog problema. Istraživanja pokazuju da inteligencija kod dece, ukoliko koriste previše, koriste, reći ću neke podatke, da dolazi do opadanje intelektualnih sposobnosti, prvo zato što se govori, jezičke sposobnosti su umanjene, sposobnost doživljavanja nekih životnih iskustava kroz koje učimo, komunikacija, preterana izloženost stimulusima i tako dalje. I to utiče i na inteligenciju, i na socijalne veštine, i na emocionalne veštine i u stvari dete na taj način nazaduje. U stanju stresa, inače, ljudi se okreću nekoj vrsti zavisnosti, da li alkohol, opijatima, igricama društvenim ili nečem drugom, zato što to donosi trenutno zadovoljstvo, a ne razmišljaju recimo o posledicama. I upravo je došlo do povećanja vremena koje deca provode pored kompjutera. To utiče na učenje, na koncentraciju, na rasutu pažnju. Mi to u školi vidimo i utiče na nivo interesovanja za neke druge stvari koje su izvan tog digitalnog sveta. To je onako vrlo, vrlo veliki problem na što roditelji treba da obrate pažnju, jer ti gubici su nenadoknadivi. E sad, podaci često nam više slikovito pokažu kako to izgleda. To je srećom na zapadu, ali to vrlo brzo stiže i kod nas, da dete od 2 godine provodi i do 3 sata gledajući crtane filmove, muziku i tako dalje. Dete od 8 godina 5 sati, starija deca od 13 nadalje 7 i više sati i to do 18. godine, onda kad izračunate, ispadne da je dete subotom i nedeljom, ako to tako se dešava, provelo više od 10 godina radnog staža samo pored kompjutera, mislim. I to je već neki podatak koji nam pokazuje tu nešto nije u redu. Da, evo, naša koleginica je pre par dana, kada je pao sneg, prošetala se kroz Obrenovac, da tako kažemo, i samo u jednom naselju pronašla je grupu od jedno desetak dečaka i devojčica koji se sankaju, skijaju, grudvaju. Ja se sećam u moje vreme, pa nekako kada padne prvi sneg, da čekamo svi da izađemo napolje, sada bukvalno nikog nema. To govori u prilog tome da su ostali sedeli verovatno kod kuće uz kompjuter. Jeste, ali negde i roditeljima je to kao bezbednije varijante. Tu vam je na oku, sad ne morate misliti gde, da li će ga neko udariti, vršnjačko nasilje ili nešto drugo, da bude se povredi, je se komotnija varijanta. Ali ono što mene više brine je to što deca nemaju interesovanja, što kada vi njima ponudite neke druge sadržaje, oni kažu, ma ne, to me smara.
neću to da radim, pa ne znam, to me ne interesuje. Šta vas interesuje, ja ih pitam. Oni kažu YouTube, igrice, oni zaista otvoreno kažu da su to njihove interesovanje. Naravno, uvek ne možemo reći sva deca, ima dece koja su zahvaljujući porodici i samoj svojoj nekoj konstituciji okrenuta onom, da kažem, zdravim stilovima života. Da, samo ja znam, eto, doživjela sam tu situaciju kada nema interneta ili nestane struja, sva deca jednostavno panika i kažu, a šta ćemo sad da radimo? Da, a po tome možete da vidite da su oni zavisni, jer ako dete tu nedelju dana oduzmete televizor, ja mislim da ima i manje. Deca osjećaju nervozu, agresivnost, depresivnost i tako dalje. Znači, to je dokaz da su oni zavisni od toga. Eto, nek svaki roditelj uradi taj eksperiment pa će videti. Da, a u prilog tome što ste rekli da zaista previše vremena provode na internetu, dešava se, nažalost, svedoci smo u poslednje vreme to internet nasilje. Evo, nedavno smo imali taj slučaj kada je jedna mlada devojka izvršila samoubistvo. Da, je, posle toga pokušaj nekog samoubistva kao mladog čoveka, isto koji je YouTuber. Da, eto, i roditelji bi trebali da malo razmisle o tome, naravno, da, eto, kad moraju u školi da uče online, neka to bude taj deo pred kompjuterom, a sve ostalo, bar da se ograniče, ako ništa drugo, jer na internetu zaista ima puno nasilja i sadržaja koje ne bi trebalo deca da gledaju. Tu ima puno nasilja i sadržaja sugestivno koju jednostavno deca vide. Misle, ako je masovno, da je to i dobro. Mislim, a to naravno ne mora da znači. Ako svi to rade, to znači da je nešto u redu. Deca ne mogu da se izbore sa takvom vrstom osuda kojim se dešava preko interneta, jer vi nemate direktnu komunikaciju gde možete da rešite taj konflikt i taj sukob. Oni, ako se posvađaju pa dođu u školu, oni tu ispeglaju te neke svoje sukobe, možda pomogne neki drug, drugarica, nastavnik. I to je zdrav način rešavanja konflikata. Ali ovde vas napadaju nepoznate osobe koje o vama ništa ne znaju, karakterišu vas, najčešće fizički izgled koji je deci bitan u tom uzrastu. Oni grade identitet preko tih poruka koje im daju neki nepoznati ljudi. To je kao da su oni pustili nekog u svoju sobu i on im je u stvari naneo štetu, mislim, jer emotivno na neki način te osobe utiču, a deca nemaju razvijene emocionalne socijalne veštine, baš zbog tih kompjutera, da bi znali kako da se izbore sa tim. Velika opasnost, zaista velika opasnost. Da, rekli ste, razgovarali ste, naravno, kada su deca krenula u školu i sa decom i sa roditeljima, sigurno sam da su i roditelji rekli da se nisu dobro snašli u ulozi roditelja i učitelja, ali koji je neki najvažniji savjet koji ste njima dali, roditeljima? Mislim, svi smo bili zbunjeni celom ovom situacijom i normalna je bila ta reakcija, a onda kasnije sve krenulo nekako polako da dolazi u neku, ne mogu da kažem, normalnost, još uvijek nismo u toj fazi. Ali jednostavno, pokušala sam da roditeljima kažem da nemaju te zablude koje su kod nas česte, da ako dete ima problem da su oni krivi, da dete ako je odličan đak ima puno prijatelja, da ne može da ima probleme. Da nije slabost ako neko ima problem mentalne prirode, psihički i tako dalje, da jednostavno da oni moraju da steknu neke nove veštine u ovom sada trenutku i da pokušaju da pomognu deci. Na neki način smo ih edukovali kako da pomognu deci, jer to nije ono samo osuđivanje, kritikovanje, ma daj ti to možeš, nemoj da se praviš, da skrećeš pažnju i tako dalje, nego da prvo prepoznaju koje su to osjećanje kod dece, jer osjećanje su u stvari govor duše kod dece i treba ih prepoznati i izvući na površinu kod male dece putem priča, crteža i tako dalje, kod starijih kroz razgovor, onda roditelje treba da shvate kako treba da razgovaraju. Eto, to je taj neki edukativni deo. Škola ne može pružiti terapiju, mislim, psiholozi i tako dalje, onda upućivanje na određene institucije koje mogu da im pomognu u većoj meri. Rekli ste, deca kada su se vratila u klupe i ono kad su bili podeljeni po grupama, bilo im je lakše. A da li im još uvijek smetaju te neka ograničenja, odnosno oni dalje moraju da nose maske, verovatno postoji ta distanca. Da li je sada malo lakše ili im još uvijek sve to smeta? Pa, mi u školi moramo da sprovodimo te mere, ali tačno možete vidjeti po deci kakva je situacija u porodici.
Recimo, ja 2 godine nisam videla lice neke dece, jer oni non stop nose masku, znači ni jedne sekunde ne spušti, tačno menjaju, recimo, na sat, dva, onako kako su im roditelji rekli, ja to apsolutno poštujem, mislim, svako se bori na svoj način protiv ovoga. Dok neka druga deca imaju malo nonšalantni stav, pa mi moramo da ih opominjemo i tako dalje. I to su karakteristike dece. Neke neće poštovati ova pravila, neka će ih kroz humor poštovati, neka će jednostavno striktno, onako, prosto opsesivno će paziti da sve zahteve koje su im dali roditelji da ispoštuju, misleći da je to tako kontrolišu celu situaciju i to im uliva neku sigurnost. Navikli su se, mislim, kako da kažem, na sve se čovek navikne i to je neka dobra stvar. Što deca imaju taj plastičan nervni sistem i što kod njih su emocije znaju da budu i kratke, pogotovo kod ovih mlađih, ne tako intenzivne, ali kraće traju. I može doći brzo do smene emocije. Mi odrasli moramo tome da im pomognemo, pričajući o pandemiji, ne sa puno detalje, pogotovo kod mlađe dece, pričajući o toj zaštiti i govoreći da mi odrasli ćemo u stvari nešto preduzeti da se to reši, da im damo neku sigurnost, ne izlagati ih medijima po ceo dan da slušaju informacije. U razgovoru sa vašim kolegama u Obrenovcu i Beogradu, da li imate bar neke približne podatke, procente, koliko se za ove 2 godine mladih javilo i u savjetovališta? Savjetovališta postoje, naravno, ne moraju da dođu u školu da razgovaraju sa psiholozima, bilo bi dobro, ali savjetovališta su tu. Pa nisu ta savjetovališta baš radila tako kontinuirano, pa su povremeno zatvarane i tako dalje, pa su ljudi koristili privatne usluge. Ja ne mogu da kažem tačan broj koliko je to, mislim, to će tek neka istraživanja biti rađena, ali evidentno se više roditelji i dece više obraćaju pažnje na psihičko zdravlje, mentalno zdravlje dece, roditelji, čini mi se sad zbog svega ovoga, jer oni su uplašeni, mislim, i ovo je za njih neka nova situacija. Ali mi ćemo sad upravo psiholozi, stručni saradnici Obrenovca, tokom januara i februara radimo jedno istraživanje sa roditeljima od osnovne škole do kraja srednje škole, da vidimo kako roditelji vide mentalno zdravlje njihove dece, šta škola očekuje od škole, kako može da im pomogne i koje su to akcije koje bi mogle na lokalnom nivou da se preduzmu da bismo poboljšali mentalno zdravlje dece u našoj lokalnoj sredini, to jest u Obrenovcu. Po vašem mišljenju, koliko je još vremena potrebno, koliko vremena će proći da bi na kraju krajeva mogli da zaokružimo priču i da kažemo konkretno koje su to posledice koje je pandemija ostavila na mlade? Ne može to tako brzo, ali tako? Mora da prođe. Ja se sećam da sam u vojsci radila, da su nas učili da hirurzi rade u ratu, a psihijatri posle rata. Pa ako ovo shvatimo kao neko traumatično stanje, skoro kao ratno stanje, tek treba da se završi ova. Mi ne znamo još uvijek ni kada će biti kraj, pa onda posmatrati posledice i tako dalje. Tako da tom, ja mislim da niko ne može onako sa sigurnošću reći šta će biti, kako će biti, ne znam li šta nas čeka, kako nas realnost čeka uskoro. Rastu brojke, evo, ovih dana. Da. Tako da vidjet ćemo šta će doneti neki... Pa to je to, taj roller coaster informacija gde čas ide od neke nade do katastrofiča i to je ono što utiče i na naše psihičko stanje. Mislim, da se ponadamo, pa onda opet sve ispočetka. Da, evo, poslednji podaci što se tiče Obrenovca od proteklog vikenda, kažu od broja pregledanih, bilo je, recimo, petak, subota, nedelja, 400 pregleda, 40% pozitivnih, uglavnom mlađa populacija. Dakle, neće da se pridržava. Dobro, pretpostavljam da su to neki već srednjoškolci, možda i studenti. Pa najteže, da, tu kategoriju mladih, i to kažu epidemiolozi, srednjoškolci, u stvari oni se bune protiv pravila i tako dalje. I uopšte ta polarizacija tog nevidljivog neprijatelja, da li on postoji ili ne postoji, da li ga je neko napravio ili nije, teorije zavere, koje možda i nisu teorije zavere, znači to sve što se dešava. Vi tačno možete vidjeti po deci kako je stanje u porodici, koji stav roditelji zastupaju kada sa njima razgovarate. Neki negiraju, neki
se previše plaše, ali većina je negde valjda između te dve ekstrema. Takve stvari su prisutne i u medijima, pa deca opet, kažu mladi, ne znaju više da, tako kažem, i kome da veruju. Pa da, oni ne znaju kome da veruju. Trebalo bi lekarima. Pa mislim, i mi odrasli smo, kako da kažem, sluđeni sa kontradiktornim informacijama i nelogičnim informacijama i onda je normalno taj stav prenosimo, a pritom starima je dostupan internet. Mislim, ne moramo mi da mnogo im pričamo. I po vašem mišljenju, šta mislite, ko će se u narednom periodu više baviti mentalnim zdravljem, odnosno da li ovom mlađom populacijom, mislim na osnovnoškolski uzrast ili srednjoškolci? Kako ne razumem ko će se više baviti? Odnosno, koji će više biti ugrožena kategorija? Da, na to si mislila. Pa, mislim, i to će vreme pokazati, ali možda starija dece, jer jednostavno njima su mnogo veliki segmenti života obuhvaćeni, mogućnost daljeg školovanja, kvaliteta školovanja. Vidim da je studentima, recimo, problem u tom školovanju način polaganja ispita, da li dolazi do pada kriterijuma ili ne, da li će uspeti da uđu na burzu. Znači, mnogo je veliki ulog što je čovek stariji. Deca nekako imaju, rekla sam već, tu sposobnost brze adaptacije, promene, brze emocija i možda će se oni brže prilagoditi. Meni je, recimo, isto simptomatično to što vrlo malo se stvaraju te emotivne veze između devojaka i mladića. Recimo, pitala sam neku devojku, ide u srednju školu, pa je li ima tu novih ljubavi, tako u vreme ove baš pandemije. Kažu, ne, evo mi u celom našem godina, neka druga, treća, nebitno, imaju 2-3 para, mislim. Ovi ostali su totalno okrenuti nekim drugim stvarima, što, recimo, za moju generaciju je to onako baš nešto neverovatno. Plašim se da će oni teško ulaziti u te emotivne veze, teško su izgradili tu emocionalnu inteligenciju i sve to kroz ovaj proces. Daj Bože, a što kraće traje, onda će posledice biti mnogo manje. Ja mislim da ipak od nas, to je neka nada i poruka da naše podneblje je nekako dosta zdravije što se tiče porodice, komunikacije sa prijateljima, šire porodice, tako da imamo dosta humora, pesme, igre i tako dalje, i da to kompenzuje sve loše posledice ovoga. Znači, opet je porodica neki ključ. Škola je veliki resurs gde deca mogu da nauče mnoge veštine koje će takođe uspeti da eliminišu donekle ove posledice pandemije. I to treba koristiti, naravno. Naravno, i samo da kažemo, naravno, svima, ne samo vi, nego svi psiholozi u svim obrenovačkim osnovnim i srednjim školama uvek su deci na raspolaganju. Naravno. To se podrazumeva. Tako je uvek i bilo. To je uvek bilo, mislim, ali, kažem, sad roditelji kao da malo više pažnje obraćaju, ali neki put iza problema koji dođu sa detetom stoji problem koji roditelji imaju i to treba prepoznati i, naravno, pomoći. Da. Evo, za kraj, ja se nadam da ćete se složiti sa mnom da se na kraju za godinu, dve, neću da ograničavam, neće ispostaviti da imamo izgubljene generacije, kako su ju neki mediji nazvali, i po pitanju obrazovanja, a i ovako uopšte ovog mentalnog zdravlja o kojem smo govorili. Mislim da ćemo uspeti, naravno uz pomoć vas, psihologa, savjetovališta, da to nekako prebrodimo. Pa i ja se nadam, prvo nadam se da će što kraće trajati, da je ovo negde na izmaku i da će, za obrazovanje ćemo nekako lakše, sad je sve dostupno obrazovanje na neki drugi način, ali jednostavno te emocijne ili socijalne veštine koje deca stiču, da ćemo im svi pomoći, ne samo, znači mislim treba edukovati i roditelje, uopšte nije lako odgajati deca u današnje vreme, mislim. Tu je jedan od ključeva i, recimo, razvojna savjetovališta koja su bila vrlo korisna, a koje su se, nažalost, ugasila u mnogim gradovima, pa i u Obrenovcu. Ja se nadam da će tako biti. Hvala vam na razgovoru. Mislim da smo rekli neke bitne stvari, a ono što je svakako najvažnije jeste
poruka da ste uvek tu na raspolaganju i vi i vaše kolege. Ukoliko neko ima problema tokom ove pandemije, ne može da prevaziđe, osjeća se usamljeno ili anksiozno, dakle, tu ste da im pomognete, a vi to vrlo dobro radite, znamo, jer sa našom decom radite nekoliko decenija. Pa upravo sada treba koristiti pomoć psihologa, već sam rekla te zablude koje postoje, jer treba velika snaga i hrabrost da se obratimo nekome, pa istrpljenje kada imamo problem koji se tiče naše psihe, ali ono što dobijamo i taj blagodet i taj rad oživljenja koji nam se vrati je zaista nemerljivo. Da. Hvala vam puno na razgovor što ste izdvojili vreme. Hvala i vam. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije Tepih. Nadam se da ste pažljivo slušali šta je rekla moja gošća i naravno, ukoliko je nekom potrebna pomoć, tu su psiholozi u svim školama i verujem da ćemo vrlo brzo prevazići sve probleme sa kojima se suočavamo, evo, maltene već 2 godine. Hvala na pažnji i prijatno. Izabiramo.